Погледайте свою башту. Добро я погледайте. Юлije. Sunce je jako. Vaše biljke rastu. Ali vi baš vi u ovom trenutku pravite katastrofalnu grešku. Grešku koja će vas koštati celog roda. Mislite da pomažete. Vezujete svoj paradajz. Kupili ste šarene plastične vezice. Koristite tanak kanap. Ili još gore, žicu obloženu plastikom. Bacate novac na proizvode koji su usmišljeni da unište vaš trud. Svaki put kada zavežete stabilđiku tim materijalima, vi je davite. Polako, ali sigurno. Stabilđika paradajza je živi organizam. Ona diše. Ona raste. Deblja. A vaša vezica to ne dozvolđava. Kanap se useca u nežnu tkivu. Pravi ranu. Žica, čak i obložena, pod težinom plodova postaje nož. Te vezice ne prate rast biljke. One su omča. Omča koju ste sami stavili. Da li razumete šta se dešava unutra? Stabilđika je autoput za vodu i hranu. Tim autoputem sokovi putuju od korena do listova i plodova. Vaša vezica je blokada na tom putu. Protok je smanjen. Biljka gladuje. Žedna je. Jako je redovno zalivate. Plodovi ostaju sitni. Žute. Nemaju snage da sazru. To nije bolest. To je mehaničko oštećenje. Vaša krivica. A rane kođe pravite? One su otvorena vrata. Vrata za gljivice, bakterije, štetočine. Sve ono protiv čega se borite sami pozivate u svoju baštu. Kroz jednu malu zategnutu vezicu. Dosta je bilo gluposti. Dosta je bilo bačenog novca i uništenih biljđaka. Rešenje nećete naći u poljoprivrednoj apoteci. Rešenje se križe u fijuci vaše bake. U ormaru, zaboravljenu. Stare hulahopke. Najlonske čarape. Da, dobro ste čuli. Taj odbačeni pocepani komad od dečke je najbolji prijatelj vašeg paradajza. Najbolja veziva i kada stvorena. Zašto? Zato što je najlon neverovatno jak, ali i neverovatno elastičan. Rasteže se. Prati rast biljke. Nikada je neće useći. Nikada je neće povrediti. Propušta vazduh. Propušta vodu. Ne zadržava vlagu na stablici što sprečava razvoj bolesti. I traže godinama. Jedan par hulahopki dovoljan je za celu baštu. Za celu sezonu. Evo kako se to radi. Ispravno. Uzmite stare hulahopke, bilo kođe. Ne moražu biti cele. Makaze, stare oštre makaze. Isecite ih na trake. Širine 2 do 3 cm. Ne mora biti precizno. Od stopala do pojasa. Dobit ćete desetine mekanih, savršenih prstenova. Pogledajte ovu traku. Mekana. Nežna. A opet, dovoljno jaka da drži najteže grozdove paradajza. Ovo je uklop za vašu biljku neomča. Sada idemo u baštu. Понесите svoje nove vezice i zabерите biljku koju treba vezati. Приближите stabiljiku oslancu. Nježna bez naglih pakreta. Ključni korak. Nemojte samo obmotati. Napravite osmicu. Prvo obmotajte traku oko oslonca. Prekrstite krajeve. A onda, tim prekrštenim krađevima, obmotajte stabiljiku. Zašto osmica? Zato što stvara odstojanđe. Stablejka nikada ne dodiruje oslonac direktno. Nema trendža, nema rana. Oslonac je tu da drži, a ne da povređuje. Vežite čvor. Ne previše čvrsto, samo toliko da drži. Trakat će sama odraditi u stalu. Širit će se kako biljka bude rasla. Savršena simbioza. Idite sada i oslobodite svoje biljke. Uklonite sav kanap s vužicu. Vidjet ćete tragove u žilke koje ste napravili. Ali nije kasno. Zamenite ih mekanim najlonom. Vaša biljka će vam zahvaliti. Prokrvit će ponovo. Hrana će poteći. Listovi će dobiti bolju. Plodovi će početi da rastu. Da se pune sokom i suncem. Pogledajte, ovo je rezultat. Ovo je nagrada za pamet, ne za snagu. Za znanje, ne za novac. Grozdovi teški, zreli. Stablika je neoštećena, ponosno ih nosi. Ne bacajte stare stvari. Ne vjerujte slepa reklamama. Mudrost je često u jednostavnosti. U onom što su naši stari znali i bez interneta i bez pametnih telefona. Ovaj metod ne košta ništa. Spašava vaš rod i čuva zdravlje vaših biljđaka. Nema više izgovora. Imate znanje. Sada ga primenite. Ako želite još ovakvih saveta, bez ulepšavanja, bez laži, prijavite se na naš kanal. Mi vam ne prodajemo ništa. Mi vam vraćamo znanje. Vaše je samo da slušate i radite.